Istrila iz zla tetrapaka. Opet žela. Ja sve gađa, ostavi tu za mlekom i drži. Mleko ga deponira. Ostavi tu. Ljudi, šta vam je sve će vam živo popit, pojet. Fijte od nje. Čekaj da išli mami, ja sam mu rekao, ostavi tu na stolu. Da si... Možda i njeno. Nije ona da je lepo. Ja mislim da ga je dolija u ruci držala. Žiža, to je tvoje. Jeste, ja? Da, da. Država je u ruci pila. Anđela, nova. Čekaj, čije je mleko? Vaše mleko. Pa moje je...